Ćao drugari, dobrodošli u naš putni vlog. Uputili smo se ka Hrvatskoj nekoliko dana pošto im je Nole doneo koronu, nadamo se da će nas puste. Rekli su da će da uvedu neke mere kao što su živi testovi na koronu ili ne znam nija šta, ili će u karantenu da stavljaju njihove ljude kad se vrate. Znači mi smo spremni da ne prođemo, ali smo raspoloženi kao da ćemo proći i kao da ćemo večeras biti na moru. Evo ko je tu, Ricky Martin na iza vozačkom mestu. Bokoš mali jazavac i Skočimiš je tu iza, sad će da krene da spava. I tu je Savčićega, on ne ide na Lastovo, ide u Tadbinu, programira treninge za prvi tim. Mora se raditi posao, brate. Sljedeći update će verovatno značiti da li smo ili nismo prošli. Ja imam neki nenadijebivi optimizam u sebi, tako da ukoliko ne prođemo, opet ćemo napraviti dobru akciju, snimit ćemo da je vlog. Ukoliko prođemo, to će biti taj putni vlog. Idemo u Zagreb. Aj, čao. Taram, prošli smo, brate, niko nas skoro ništa nije pitao, sve je išlo lagano, mi smo dosta srećni, evo, najsrećniji je Sava. Šta? Znači, mala neprijatnost, minimalna. E sad, ja sam bio spreman da ne pređemo i obećavam da bi stvarno bio dobro raspoložen, a zamisli koliko ću dobro raspoložen da budem ako ne možemo da se timo vrate, bra, pa to će biti najjače na svetu. Ostanemo da živimo na moru, kao moramo, jebi. Treba da stignemo u Zagreb, ja se nadam da obavimo ručak i jedan dobar trening. Ako ne dobar trening, onda bar dobar čučanj, to sigurno možemo. Možda i malo zgibova, da budemo jači, da budemo zgruvaniji i da vene više iskoče. Vidjet ćemo šta će od toga biti. U svakom slučaju, idemo do Vrage, do Train Lab, a možda i do Milića Gajbi. To ćemo da vidimo. E, stigli smo, zagrebački blokovi. E, moramo da snimimo Snajku, Snajka mora da se pojavi. Dostavili me. Ostavljam te u dobrim rukama. Da, a vi uživajte u moru. Evo nas, kod Vrage, Train Lab. Opa! Čestitke, brate! Šta se već sa trenutom? Viš da smrdim cijeli. Ne, ja smrdim. Ruče, neka zove. Neka budu. Ja ne smrdim čak. Kao što vidite, drugari, nije pao taj trening u Zagrebu. Što je sranje. Zašto nije pao? Zato što smo došli oko 6. Tadim svi ljudi treniraju. Videli smo se sa bratom na kratko, kao što ste videli, sala je puna, to je sve dobro. Nismo snimili ni kako smo jeli junk, sratili smo do Burger Kinga. U svakom slučaju, sad smo se uputili ka Splitu, nema razloga da gubimo vreme. I s obzirom da se danas ništa neće desiti, vlog će se nastaviti sutra. Nastavljamo danas, juče nismo imali snage za ovo, ali gledaj sad, brate, more. Inače, desio se problem, naš kamp će biti siromašniji za 4 čoveka. Imali smo dvojicu iz Beograda, imali smo dvojicu iz Bosne, to nećemo imati, tako da bit će 4 čoveka i bit ćemo mi. Ali tim bolje da malo nešto razmislimo, odradimo dobro, mislim naravno nije dobro, ali u svemu ja nađem nešto dobro, tako da je to dobro. A sad idemo malo da prozovimo ovde, napravimo klopu i onda more. Šta kažeš, Kate, rođendan ti je sutra, a? U da. Sinju. I gde će da se održava ta manifestacija velika? Na ranču, nemoj dolaziti. Na ranču? Pominjala si neke konje osim nas, koji će to konji dolaziti? Pohotni, divlje, domaći konji. Evo te. Biće jako lijepo. Čuješ, Martine, odmah neke kurčine. Da. Pohotni konji. Kako ne bi pohotni? Ja pohotni. Vidi ova mala što je slatka. Mala? Ricky Martine, odmino si se zgruvao za more. Vrate, strojih. Kuće! Molim, Kate. E. Nešto onih da bijati, jel tako? Zašto to neću? Znaš ti koliko ja tebe volim, zašto ne mi? Pogledaj, vidi. Pa zato što se ja ne volim snimati. Nema veze. Kako vrat pliva, a? Moj brat, di si? Brat kralj Splita. Na motoru.
Prljavo je malo, šporko je. Nije nešto gotivno pretarano. I gužva, brate, nema. Jebaš ti ovo, ne možeš da ja se okreneš. Ljudi, evo nam finalna destinacija za danas. Aktivni odmor je počeo. Nalazimo se na Žnjanu. Splitska plaža po meni najlepša. Gužve nema. Ljudi ima, jer ovdje ljudi imaju naviku da dolaze na plažu. Zamisli samo posle posla možeš da dođeš kao malo do plaže, tu ti je na 10 minuta. Najjača fora na svetu. U svakom slučaju, u sljedećih par dana ćemo snimiti par vlogova gotivnih. Svaki će imati smisla. Ovo mi je smisao putovanje u doba korone. Sad nije toliko lako putovati. Tako da stigli smo na more. Dosta sam srećan što sam u tome uspeo. Dosta mi je žao što neće svi stići na kamp na Lastovo, ali dobro, šta je tu je. U svakom slučaju, došlo je do onog opuštanja, sunce, more, dobra energija u meni. Negde se baš dobro osjećam i negde izvaljujem koliko ću napuniti baterije, koliko ću stvari raditi. Čekujemo dva jača projekta u septembru, tako da bi trebalo se dogodi i dosta mozganje i dosta rada i dosta priče. U svakom slučaju, sad kreće odmor, sad će sve da bude dobro, ali aktivni odmor. Znate šta ja mislim o tom odmoru? Pre par godina došao sam na Adu Bojanu i krenuo da vozim kajt. I odjednom sam provalio da u stvari odmor ne mora da bude samo odmor, jeli? Nego, znate kako to ljudi doživljavaju odmor. Kao idem sad da ležim 7 dana, samo ću da jedem i da spavam i ništa drugo. I onda, brate, utrneš onako, nema cirkulacije, nema mozga, nema kretanja, nema ničega. Em se ulenjiš, em se ugojiš i nekako uopšte mi to nije odgovaralo još ranije kao ti režimi cirkanja i svega toga. A od tada kako sam provalio da možeš da budeš aktivan nekim delom dana i opet naravno bleja za jebancije i to, mnogo mi je gotivnije, tako da sad iako ne vozim taj kajt, svaki odmor negde centriram prema tome da imam gdje da treniram, da imam šta da radim i tako sam i napravio ove kampove. Sad vodim ljude kojima ubacujem tu neku priču u glavu. Eto, vidjet ćete to ovih dana, spremam vam par sljedećih dana klipove, tako da budite uz kanal, subscribeujte se i vidimo se. Ne mogu da ti objasnim koliko sam srećan.